Izvadi je. Sam da te snimim, da znaju da si ti. Inšala. Dobro sam te snimim. Juuu, šta je to toliko? Pa stukat ću, šta je? Evo... Puće, pa dobro. Ja šta? Nije nego teška riba. Nije toliko teška. Šta ću sad? O, dobro. Vidi? Ne daj, ode! Budale. Evo ja kad vadim komade. Jest. Evo kod mene evo, oni znaju. Rani. Da vidimo sad. Pazi mi naš šta popećaš ga. Moram ga napraviti, hajde. Čekajmo redom. Nije, ba nisu one duge koliko su široke. Jebote, kako nije duga, volam vid kolika je. Nema ti plovka. Gledaj. Nema ti plovka tvog. Jebi ga, ne mogu.